folk diva Svetlana Ceca Ražnatović trebalo je večeras i sutra da nastupi sa ćerkom Anastasijom Ražnatović u Strumicama i Budvi u Crnoj Gori. Međutim, zbog zdravstvenih problema, najveća balkanska zvezda morala je da otkaže nastupe. Draga publiko iz Strumice i Budve, nastupe zakazane za večeras i sutra moramo da otkažemo. Ni ja ni Anastasija nismo u mogućnosti da održimo nastupe jer smo nažalost obe zaražene istim virusom. Hvala vam na razumevanju, a mi ćemo vas obavestiti naknadno o novim terminima naših koncerata. Čuvajte se, ljubimo vas i volimo, napisala je Ceca. Kako se saznaje, Ceca i Anastasija nisu zaražene koronavirusom.